Ovo priznanje meni posebno znači, zato što je ustanovljeno 2000. godine u vreme kad sam ja bio predsednik Srpskog lekarskog društva podružnice u Nišu. I od tada, pa evo, ukupno dve decenije, više od dve decenije, ovo priznanje se dodeljuje svake godine istaknutim ljudima koji su ostavili zaista jedan vidljiv pečat u niškom zdravstvu. Nagradu za organizaciju naučnog ili stručnog skupa iz oblasti medicinskih nauka za 2020. godinu dobio je predsednik urološke sekcije Srpskog lekarskog društva, profesor dr. Dragoslav Bašić. Mogu da kažem da sam veoma ponosan na tu nagradu, jer je ona došla u trenutku kada je zbog već poznate epidemije i pandemije izazvane virusom COVID-19, čitav svet bio u jednoj, suočio se sa velikim problemom, a naročito naša zdravstvena služba. Osim nagrada za najbolju publikaciju u 2020. godini, dodeljene su i nagrade za izuzetan doprinos razvoju i organizaciji medicinske nauke i struke, među kojima je i Niški dom zdravlja. Veliko je zadovoljstvo što smo dobili za dobru organizaciju i za dobar stručno-naučni rad, posebno što smo mi ustanova primarne zdravstvene zaštite i posebno pretpostavljam da su nas sagledali u dobroj organizaciji ove pandemije. Uručene su i nagrade prošlogodišnjim dobitnicima. Nagradu za organizaciju naučnog i stručnog skupa u 2019. godini dobio je Institut za kardiovaskularne bolesti u Niškoj banji, dok je oftalmolog profesor dr. Dragan Veselinović dobitnik nagrade za životno delo za 2019. godinu. Možda i ovo prilika znači da istaknemo koliko su bogatstvo i vrednost u stvari ovog društva naši lekari, koji sve vreme, evo i sada dok ćemo se mi ovde kupili jedan broj vredno rade u tim COVID ambulantama, operacionim salama i intenzivnim negama. Zbog poznate epidemiološke situacije, prošle godine nismo dodeljivali nagrade, ali smo doneli odluke. I danas, odlučili smo ovih dana, da danas dodelimo nagrade i za prethodnu godinu i za 2020. godinu. Uručeno je ukupno 17 nagrada, od čega je 9 za 2019. godinu, a 8 za 2020.